Radovi na asfaltiranju 7 saobraćajnica u radnoj zoni Lozni Kalem bit će okončani za 4 dana. Na ovaj način stvaraju se uslovi za dolazak novih potencijalnih investitora. Mi smo evo za više od pola godine potpuno komunalno i infrastrukturno opremili ovaj prostor od 30 hektara, a to podrazumeva da smo obezbedili i doveli vodu, struju, gas, izgradili vodovodnu kanalizacionu mrežu, izgradili atmosferski kolektor, izgradili kanalizaciju, odnosno fekalni kolektor, stvorili uslove za prihvat potencijalno novih investitora i novih investicija. Uz zemljište na Loznom Kalemu, površine 25 hektara, grad investitorima nudi i zemljište u Međurovu i kod Vinogradarskog instituta. U ovim radnim zonama se grade četiri fabrike koje će biti završene do kraja leta, koje će zaposliti 7000 naših sugrađana, među kojima zaista nikad veći procenat visoko obrazovanih ljudi, inženjera. Od ukupno 7000 radno sposobnih žitelja Niške banje posao nema njih 4000. Nezaposlenost od 60% u izvesnom procentu smanjena je otvaranjem turske fabrike Aster. Deo banjaca posao je našao i u fabrikama Benetton i Johnson Electric. Očekivanja su da će procenat nezaposlenosti opasti i otvaranjem fabrika IMI i Cumtobel. 1250 radnika ovde u IMI-u i 1500 radnih mesta u Cumtobelu trebalo bi da reši taj veliki problem nezaposlenosti koji već godinama muči stanovništvo opštine Niška Banja. Od ukupno preostalih 25 hektara namenjenih novim investitorima, 5 hektara predviđeno je za dugo najavljivanu izgradnju akvaparka. Zašto će, kaže gradonačelnik, konkurs uskoro biti raspisan.